Proizvodna kompanija radi klimu i grejanje, radi projekte, pravi dobre rezultate, ali u jednom trenutku neko kaže, ljudi, ali postoji i servis. Prihodi u projektima obično idu gore-dole, nisu ravnomerni. Ali neko kaže, ljudi, mi smo uradili 100 objekata, 100 megamarketa smo odradili. Oni to moraju održavati. Kako su oni to pretretirali? Osnovno je izgledalo, ljudi u servisu, to su neki što imaju neku struju, znaju i oni nešto tu šarafaju i oni pomažu. Onoga trenutka kad je prepoznat biznis, profitni centar, dete, koje smo gurnuli u prvi red, a to znači dali mu značaj, ono što se desilo je da jednostavno oni su počeli potpuno drugoj grupi klijenata, znači oni koji su izgradili već te velike hipermarkete, da prodaju održavanje, preventivno, incidentno, koje god je trebalo. Kao rezultat je da je organizaciona jedinica sa 5 ljudi porasla na preko 50 u neke 2 godine. Promenom biznisa, promenom poslovne filozofije, promenom pozicije u strukturi, firma je narasla. Praktično to je bila u tom trenutku trećina firme. Posle je to naravno raslo mnogo druže i to je suština promene. Prepoznati biznis, ali ga i strukturno podržati i onda se stvari dešavaju.